Rabi, senjor Rabi, senjor Rabi, hoću da se oženim. Blankica mi se mnogo sviđa. Azltov, Simantov, Tiravak, Onaravaka, i nema to ovo manavi. Bujrum, bravo, čestitam. Jeste, ali Rabi, imam problem. Koji problem? Njena majka je zapretila da će se ubiti ukoliko se Blankica uda za mene. Ubiti? Onda ništa od toga. Ništa, život ispred svega. A jeste, ali... Ali, ako se ne oženim sa mojom, onda će se moja voljena Blankica ubiti. A onda moraš da se oženiš i rešim problem. Pa jeste, ali, odlično. Jeste, ali Rabi, njena braća su rekla, ako se oženim s Blankicom, da će me ubiti. Ja moram da učim Toru, a ti meni ovde jedeš vreme. Da, ali Rabi, molim te, ja moram da se oženim s njom, jer ona je malo trudna. Šta si rekao, kako malo trudno, šta pričaš ti? Rabi, pa nije mnogo, nije mnogo, tek je trudna tri nedelje, Rabi, šta je tri nedelje, šta je tri nedelje? Da ti kažem nešto, ti da se poturčiš. Da se poturčiš? Da se poturčiš i da budeš dobar turčin. Pa dobro, Rabi, dobro, ali kako će to da reši moj problem? Ne znam kako će tvoj da reši, ali moj je rešen. Rabi, nemoj, Rabi, Rabi, senjor Rabi, nemoj, senjor Rabi! Spavaj, već 3 dana ležiš tu. Ne mogu dušu. Zašto ne možeš? Idi spavaj. Dužan sam 10.000 onom Avramu. 10.000 evra sam mu dužan, ne mogu da spavam. Avramu, 10.000? Njemu. 10.000, da. 10.000. Avrame, samo da znaš, Jicak ne može da ti vrati 10.000. E, sad, rešen je problem. Ajde, idi spavaj, idi u krevet i spavaj. Sad, on neće moći da spava. Ajde! Rabi, kako je bilo? Bogato, bogato. Bilo puno sveta? Baš je bilo. Lepo platili, a? Da ti kažem, ovaca za šišanje koliko hoćeš. E, vidi, Rabi, ja ti šofer tolke godine, ja te vozim okolo od jedne do druge sinagoge, ti lepe pare praviš, a ja samo šofer. A sve to što si tu unutra pričao, sve sam naučio. Mogu bi ja da pričam isto to što i ti. Onda izvoli. Evo ti, otca si Rabi. Evo ga. A ja sam od danas tvoj šofer. Senjor Rabi. Imamo jedno važno pitanje na koje niko ne zna, senjor Rabi, da da odgovor. U slučaju Rubenove smrti, Šimon, njegov brat, da li je treba da se oženi sa udovicom Rabina? Jibom ili ne treba da se oženi sa udovicom, u kojem slučaju treba da se oženi sa udovicom, a da li bi trebalo, jer udovica uopšte nije htela da se uda za njega, a on bi morao Jibom da se oženi sa njom. Vidi, ovako glupo pitanje još nisam čuo. Na to pitanje znamo i šofer da odgovori pitanje. Udovicom svoga brata, jer zbog zakona Jibum ili nije potrebno zato što u slučaju da nije potrebno... Jibum.
Ne, može 100%. Nikako. Nikako. Da. Ajde se kladimo. Ne možemo da se kladimo. Dobro. To je din to rad. Pitamo rabina. Ti ga pita, ja? Ili da ga ja pitam? Pita. Senjorabi. Senjorabi. Pitanje je jedno, imamo jedno pitanje. Senjorabi, može li da se puši dok se uči Tora? Ne. Nije lepo. Nije lepo. Ne, ti rekao. Šta sam ti rekao? Kazi sad. Šta sam ti rekao? Senjori bi, a da li može dok se puši da se uči Tora? Tora može uvek da se uči, Tora treba. Uvek može da se uči, treba. Stani momenat, stani da vam ispričam vic. Ajde. Purim je, galama je, haman čegrtaljke. Setio sam se, možemo da primenimo. Držim čegrtaljku kod kuće. Na trosedu pored daljinskog upravljača. I kad gledam vesti, i kad krenu da me lažu i da me mažu, ja čegrtaljku okrenem, pedi živce, ljudi, super!